sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković saopštio da mu je Albin Kurti zabranio da u bolnici u Gračanici poseti povređene srpske dečake Miloša i Stefana na koje je pucano u Gotovuši kod Štrbca. Petković je tim povodom na Twitteru uputio pitanje predstavniku Evropske unije za dijalog Miroslavu Lajčaku da li su to evropske tekovine. Večeras mi je Kurti zabranio da posetim povređene srpske dečake Miloša i Stefana u bolnici u Gračanici. Iako sam zatražio da mi bude omogućena poseta ranjenima, naišao sam na blokadu. Niko ne može sprečiti istinu o stradanju naše dece. Jesu li to evropske tekovine? Napisao je Petković.